Tim sačinjen od glavnom beloruskih reprezentativaca počan srpskim premačem Pavlovićem i ukrajinskim korektorom Tevkunom rival je odbojkaša Vojvodine u trećem kolu kvalifikacija za Ligu šampiona. Ekipu Šahtjor Soligorsk šef stručnog štaba novosadskog tima dobro poznaje. Poneseni odličnom atmosferom iz prethodnog kola u Vojvodini veruju da mogu do ispunjenja cilja. Recept znamo, ako uspemo da ponovimo pristup meča, energiju i kvalitet igre, a ja verujem i znam da naši igrači mogu još bolje da igraju, da možemo čemu da se nadamo i naravno toj pobjedi u toj prvoj utakmici. Pokazali smo da možemo da igramo jako kvalitetnu odbojku i sigurno da, naravno, uz pomoć publike nadamo se da će doći još većem broju da nas podrže u ovoj prvoj utakmici. Možemo da slavimo, sigurno da ćemo ući maksimalno spremni i motivisani u tu utakmicu i naravno nadamo se pozitivnom rezultatu. Prva utakmica trećeg kola kvalifikacija između Vojvodine i Šahtjora igra se u četvrtak u maloj sali Spensa sa početkom u 18 časova. Revanš meč na programu je 27. novembra u Minsku.